Ani je drugarica. Jeste. Ajde, sad ćemo da vas unimo zajedno. Dobro večer. Možeš da... E, samo da ovu tormu nekako. Evo, ja držim Marijaninu, držat ću i tvoju. Ajde. Makice, to kod mene su u stvari, da znaš. Možemo pogled, ovamo jednom. Čekajte da ja vas... Nije Bože. Da, ja to najviše volim. Što bi je samo mene spominjeo? Ja nema časa. Odlično, hvala ti. Ajmo. Čekaj, pustite me da pođemo. A, ne mogu da dođem do drugarice svoje, da li je to moguće? Nikola, ljubim te, vidimo se, čao. Lugarice! Kada se nisu videle? Šta ima? Uuu, kako si mi dobro. Što se namunio, ne? Pa normalno, večeras gori narod pita koji. Dalila, kako si? Ja? Odlično, hvala na pitanju. Jesi spremna za večerašnju emisiju? Spremna. Ja sam rođena spredno. Marijana se obukla u gringo boju. Ja sam nekada sam ja gringo, ja sam zapravo par, tako da otkriveno. Jel napokon otkriveno sve? Ko je gringo? Nije otkriveno ništa, nikad nećete otkriti, sve dok ja ne budem to željela. Jesi zaljubljena, što se dešava? Da li sam zaljubljena? Pa ne bih o tome baš. Srećna sam, mislim da je to najvažnije. Čekaj, Dalila, kada ćeš mene predstaviti kao svog dečka? Gorane, ti si već bio zbog sata. Ja ne znam koliko ljudi nije bilo povezano u tom trenutku zbog satova, zbog automobila, zbog patika, ali eto, uglavnom nisu pogodili još ništa. Ja moram da kažem da nikad bolje nisi izgledala, znači stvarno... Zato je zadužena moja Marija. Hvala. Šalim se, par nervnih slomova, izgledate ovako. Dalila, kad ćeš ti u Egipat? U Egipat? Da. Ne idem na te destinacije, stvarno. Ne volim pjesak. Da, ne volim pjesak. Pitali smo i Marijanu za Acu Lukasa, kako si ti provela na njegovom nastupu? Ja se uvijek dobro provedem na njegovom nastupu. A na nastupu Bube Corellija? O, a tu tek. Tu se baš provedemo, no. Specijalno pozdrav za Bubu ovim putem. I za Lukasa. Da li je bilo nekih poruka sa Bubom nakon nastupa? Hoćeš da ti pokažem? Da. Ne, puno košta. Koliko košta? Bila je poruka, Buba i ja smo u dobrim odnosima. Da. Bilo je puno košta, ne znam. Mogla bi ti pokazati malo nešto, ali ne znam, Marijana, što ti kažeš, da li je ovo... za prikazivanje. Mislim da nije za prikazivanje. Nije ovo za prikazivanje. Uglavnom u dobrim odnosima, stvarno. Da li možemo očekivati znači neki duet između tebe i njega? Ne. Ali Marijana nam je rekla da spremate nešto zajednički, neke projekte. Pa sa Marijanom da. Nešto tako sa vodenim pištoljima, kupaćim kostimima i to. Mogli bi nešto da odradimo. Da. Ja sam bolesna, ljudi, ja ne znam sad kakvi ste vi sa ovom koronom i to, ne znam da li imam koronu. Ma vakcinisan, nismo me, nema mi pravo. Ja sam se razbolila kad smo se vratili s putovanja, tako da ne osjećam se baš najbolje, ja bi trudio se da nekako. Dobro, ja ću pitati nešto konkretno. Znam te kao osobu koja i tako zna da raspolaže novac. I sve što si zaradila i investirala si pametno, nisi propraćila. Sad vidimo na tvojim storijima samo flaša moeta, kupe šampanjce, izlaske do jutra, razbacivanje, bahanalisanje... Jel te zadruga sad promenila? Znaš kako, dok Pink finansira, može se razbacivati. Kad prestanu oni da finansiraju, onda ćete me vidjeti, ne znam, da radim negdje. Pekari možda. Pa dobro. A da, tako da pozdrav za velikog šefa i šeficu koji trenutno nisu sada u Srbiji. Dok oni finansiraju, Dalila će se razbacivati. Ja trošiš novac od tako? Moramo da trošim, pa čega živim. Ne znam, pa novac je za trošenje, šta sam radila svih 10 mjeseci tamo nego da trošim. Malo su me sa kaznama šibnuli, ali dobro, opet ima za trošenje. Dobro, to je najbitnije. U jednom trenutku razgovarali smo, ne znam da li znaš, kad smo prišli sa Marijanom, sa Irmom.
I ona je nama dala neke insinuacije koje je tvoje dečko. Eto, sad da kažem naglo. Sa kim? Sa Irmom. Ko je to? Ne znam koji. Ne. Ja mislim da i ona meni rekla da... Za druga, ja, ja pričam o njoj, ona kaže ja stvarno ne znam koji. Ja stvarno ja pojma koji. Ja pričam, tako mi pričamo ponekad nekim zadrugarima, ja kažem, ja se zapisam nekako, mi, znaš, pa bivša zadrugarka koja je jedno vrijeme bila dobra sa tobom. Sa mnom? Da, u zadruci. Ne sjećam se, ja mislim da je samo ova osoba ponekad, sa mnom je ostalo, zaista ne znam. Nekad se tako ne sjećam, i bolje. Zaboravim, znaš, od ovog, kako da kažem, ovog noćnog života mi se sve pogledam, ne mogu te ne zamjeriti. Vidite da vam sad dajem intervju, a da neki dan sam govorila da vam neću davati ništa, tako da... Ko ti promeni? Da li ti ta ljubav promenila ili? Ljubav mi promijenila, mislim da Gringu trebate da se zahvalite za ovo što večera stojimo. Marijana, hvala ti. Nema na čemu. Dalila, priča se da postoji neka teorija zadruga 6 pomirenje Dalila i Dejana, ali to je istina? A ko je to? Ne znam stvarno o kome pričati. Pa Dalila si ti. A stvarno toliko sam sreća da ovaj, sam pozaboravljala sve te neke ljude koji, sa kojima sam imala neka loša iskustva ili kojima sam ja eventualno priredila nešto loše u životu. Tako da, sada s obzirom da sam srećna, zaista nemam vremena da se bavim ljudima koji su dali sreće, dali glume sreću, nesreću, nema pojma, ali meni je to tako da nekako. Ajmo da se pitam, kada će konačno taj razvod? Kada... Da. Ja sam razvedena od onog trenutka kad sam potpisala papire, ja sam razvedena, eto čula sam da su ove strane njih predati papire advokatu, tako da kad stigne rješenje, vrlo rado ću vam ga pokazati, da tada ja zaista ne planiram da se bakćem advokatima i da hodam po sudovima, imam pametno poslovo. Prezime i dalje ostaje? Prezime ostaje sve dok ja to budu htjela, da stoji tu bit će. Čekaj, to neki inat sa prezimenom ili... Pa neka bude da inat. Eto, ako imam kome da tjeram inat, neka se vodi kao inat. Ni to me ne interesuje. Jesi da Filip ima navo devojku? Ko? Filip Sap. Ne znam. Ja ne znam šta je samo... Tebe je Dalila uhvatila za drugarska amnezija, samo tako. Meni je uhvatila morska amnezija. Da me pitate nešto s mora, evo kad me pitate ovim ljudima koji su bili na moru. Evo, toga se sjećam. Evo, pitanje... Bilo seksa na moru, ali konkretno. Uuu, kako vatreno pitanje. Što da kažem? Ni to da si ne znam. Ništa, ajde onda poljubati pred našim kamerama. Ne, stvarno nam je bilo lijepo i toplo mi je bilo na moru. Eto, ja sam ovaj vikend malo iskoristila da odem do Hrvatske. I ovaj... Bila si u Zadru? Bila sam u Zadru, bila sam u Šibeniku, ovaj, vidjela sam da imam i tamo neke vjerne fanove koji su se trudili da ovaj, dolaze i da slikaju tu s kim sam ja i šta sam. Mislim, nisu fanovi, nego je podrška tamo nečija. Ali dobro, eto, ovaj, opet nisu uspjeli jer ja sam toliko pametna i inteligentna da uvijek mogu da zamijenim onog pravog sa lažnim, tako da ovaj, slikali su lažni. A što kriješ? Što ga krijem? Zato što on ne želi medijski da se eksponira. Večera smo znali svi da ćete vi biti ovdje, zato nije ni došao sa mnom, otišao je nazad, ja sam došla sa frizerom i sa šminkerom. Tako ali da, si ovaj, došla njegovim autom? Krenula sam se njegovim autom, na autoputu, ovaj, pa je auto završilo na švec službi. Koliko on ima automobila? Koliko ima? Da. Ima dva. Dva. Čini se bavi? Ima dva. Nije bitno. Nećemo o tome, zaista. Dobro, mislim, dečko da želi da se eksponira, okay. Eksponirao bi se dovoljno, prikazala sam, ne znam, nešto malo ruku, nogu, sat i glas. I patike. I patike. I patike, da, koje ima i tim, iste, i mir koji onda su povezivali, tako da. A čekaj, pisalo se da je to bivši dečko Sandra Afrike, ili ima veze? Nije, oni su pomiješali, mislim, pomiješali su njega sa Mikišom koji nema veze dečko sa tim, ovaj, mi smo bili... Ali ste bile kod njega? Da, bili smo kod njega, to je njen drug, bili smo kod njega, proveli smo tu cijeli dan onako slikajući se i šta znam, apsolutno ništa, niti ja imam šta sa Mikišom, niti čovjek ništa sam. Gluposti da povezuju nekako, čak smo i sa Borom Santanom bili sve vrijeme na vezi, tako da ovaj... I se čula sa Miljanom? Znaš šta je se desilo? Miljanu zvala sam, da, bebicu sam zvala kad je to bilo sve, on mi je rekao da ide ovaj, ka boljem da se oporavlja, tako da nismo se čuli ovih posljednjih dana, ali znam da se oporavlja i da je ovaj, da su bolje. Da su našli sve što je potrebno. Ti si najavljivala neke estetske zahvate. Je počelo? Jel kreće? Što se dešava? Ne znam, razmišljam, još strah me malo, znaš, baš se plašim onako. Ovaj, neko mi kaže nije mi potrebno, neko kao jeste, ovo ono, ali ja ću raditi onako kako se ja osjećam. Trenutno se ne osjećam da trebam bilo šta još uvijek da mijenjam na sebi, ovaj, ali kad budem to osjetila, vi znate, ja ću ja vas obavijestiti, ja se ne krivim. I za kraj recimo koga nosiš u srcu? U ovom srcu svoje roditelje. Da. To je ovaj lanac koji je bio potrgan u Zadru, sad je napravljen, tako da je tu
na sigurno ponovo. Šta radi Teddy, koga čuva sada? Teddy, moja mama ga čuva, ona je kod mene kući, s njim je ostala. Htjela sam i njega da vodim ovo dva dana na more, ali nije mogao, mora neke vakcinacije da se vade papiri, to sam u zadnji trenutak saznala, tako da ga nisam vodila. U kakvom je stanju bio kad si ga uzela? Sve bilo kako treba? Jako je bio srećan kad me vidio, znači obradovao se, kao da nikad nisam išla od njega, eto tako izgleda. Sam mislila će me zaboraviti sa svih 10-11 mjeseci koliko me nije vidio, ali ništa nije zaboravio, tu je. Zvala sam sinoć, onako i kad mi čuje glas preko telefona, obraduje se te priče koje su ispričane, kako Teddy kao, šao mi je Teddy, jer ide tamo. Ja sam tog Teddy-a najviše voljela i najviše ga volim. A neko ko voli psa, ne ostavlja ga. Ako smatraš da mu je negdje loše, ti ga nećeš voditi tamo, jel tako? Ne, to je ovaj sve zarad cijene YouTube klipova i ostalih, da se ne izražavam čega, tako da Teddy je najvoljeniji i najpoženiji kad je kod mene i to je to. Dejan je ubeđen da me bača na crna magija od strane. Ma Dejan je sam od sebe crna magija, tako da ovaj... Evo, moram da idemo... Ja čekam samo da vas uslikamo zajedno ovako, samo sekund. Pošto mi nismo uspjeli da slikamo, oni slikaju. E, a ko je snimao onaj video kad sam ja izlazila iz auta kada je rekao jao, kako je to dobro ispalo, da, to. Da. Kaži, imaš neke sve. Da se okrenete ka nama ovdje. A nama zadnjice. Eto, e ljudi, vidimo se. Hvala, ajde srećno. Lepo ste provedite. Hvala, dobro. E, vidimo se, čujemo se.